Ćao svima! Ukoliko imate praznu flašu od vode, možete je reciklirati na jednostavan način tako što ćete napraviti nešto korisno. Potrebno je da odlepite nalepnicu, a zatim skalperom ili nožem da isečete ovako. Nakon što ste isekli ovaj deo plastike, možete da zalepite izolir traku. Jedan od načina kako možete da iskoristite ovu flašu jeste da u nju stavljate najlon kese. Meni je ovo bio bukvalno spas jer nisam znala šta ću sa njima i sada mi je veoma praktično. Može da stoji ovako u ormaru. Napravila sam još jednu flašu, samo što ću nju još ovako malo da izbuškam kako bi imala više vazduha. U njoj ću držati povrće. Stavit ću jedan papirni ubrus, a zatim poređati šargarepu i nešto povrća. Praktično jer mogu da izvadim, a sve stoji na jednom mestu. Može ovako da leži i isto tako je praktično u ormaru ili recimo u frižideru. A možete da držite i uspravno. Također još jedna dobra stvar i ideja jeste da ove kese možete da zakačite ovako na vrata ormarića i na taj način će zauzimati još manje mesta. Pišite mi u komentarima kako vam se dopada ova ideja. Puno vas pozdravljam, ćao!